Šta treba? Tu ideš, samo registruješ se, to jest ne registruješ, ne potrebuje registracija, prijaviš se, klikneš A sell jo, gore, mislim da znam ja brzo ovaj sajt. Mislim da sam već prodavao nešto. tu se prijaviš, klikneš sell gore, izabereš koji ćeš item, to jest skin prodat i samo pošalješ link, ja ga kupim, to je to. Vidi šta bi mogao odavde, brate, da kupiš. Iz mog inventorija pa mi javi. I za koju cenu? Znači nož 100 evra i Evil da imio 15. Si tu, brate? Jesam, jest. Ma imam ja vamo, kupce iz Rusije, pa to njima dosta veće pare proda. Pa super. Aj vidiš, jel možeš meni nešto da kupiš? Mislim od mene da uzmeš nešto. Jesi tu, bre? Izgleda da ćeš. Gledam ja u inventory. Aj pa ćemo obojica ti prodamo. Mix, I? slabo kod tebe, jer trebaju mi većinom noževi i skuplji item, jer ne kupuje niko, znaš, ovi manje skinove. Mislim, mogu ga pokušat, ali slabo tu da iko kupuje. Pa ja sam mislio ova Terixa ko će neko ako ne ništa, ili Mecha Industries, on je isto, 5 evra nic. Vidjet ću ja, moram prvo vidjeti malo kakav kupac. Pa ako bude kakav kupac, ja tebi javim, ja kupim od tebi, to je to. Aha, dobro, ba ja mogu ti dam bre, evo recimo Meku bi ti dao za 2,5 evra recimo. On je negdje oko 5 ili 4 možda. 4,90 tako nešto, ja mislim. Ma ja bi ti ga dao za 2,5, 2,5-3 evra. Vidjet ću ja, pošto ja prvo, znaš, nađem kupca, vam sve dogovorim i kad je on siguran da hoće uzeti, onda ja kontaktiram nekog ko ima nož koji je spreman prodati. To nije nož, generalno skin neki. Ali većinom nožove tako. Pošto i dosta ne zna ni pravi cijene ni. Čekaj, je stavio već na prodaju. Nisam još, da stavim sve odjednom. Samo vidi ako hoćeš još neki. Ne možeš, u tome je problem što ne možeš sve odjednom. Pa ćeš stavi malo skuplje, recimo neki skin, pa će ja njeg samo kupit pa mi ostalo onako pošalješ direkt. Ja čekaj, što mora brate preko tog sajta, što mu ne pošalješ jednostavno pare na Paypala koji imaš već i on ti samo send. Da, mislim, koliko god da vjeruješ ipak je ovo Balkan. Nije prvi put da se desi da. Da. Block and delete ukrat. Zašto neće meni? Šta je ovo? Odakle ste vi? Srbije, vrat. Aha, koji grad? Kraljevo. Aha. Ti iz Bosne. Samo se loguješ i imaš gore sell. I klikneš to sell, onda jednom kad klikneš izbacit će ti kao popuniš podatke bla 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 i tražit će ti kao da tradeaš s njima taj item koji prodaješ. Treba da stavljam adresu i sve to.
Ma da. Ma ne moraš tačnu adresu stavljati. Samo ti je bitno da staviš tačan email od PayPala. Evo ja ušao sad, ali meni nešto traži ovdje više puta garda šaljem, nešto neće baguje sad. Ma to mrtvi s tim imen, tako stalno. Po 50 puta odjavi me bez razloga. Ma ne, ali meni kao prijavilo me, ali mi traži sad kao gard nešto mi šalje. Brate, jel siguran ovaj sajt za adresu i to, znaš? Ja sam malo skeptičan što se tih stvari tiče. A da stavljam adresu. Kako to. adresu, kako misliš? Pa to, adresu kao odakle sam i to. Što si rekao ti kao Ma, mora se ja- popuni. Ma to, kažem ti, ne moraš tačno to ako si skeptičan stavi nešto da si to bitno od PayPala email tačno da staviš samo da ti pare legnu. Ne bi. Je li tebi izlazilo kao za kod nešto? Ovaj gard. Meni je izlazilo, meni tražilo, brate, 3-4 puta gard, ne znam. Ja odustao i pa kad već neće kupi ni. Ja sam izašao sa sajta. Kako misliš? Čekaj samo, sad ću ja probat, sekunde. Ajde. Meni je tražilo, brate, isto onako prebacio me kao na Steam i onda nema ono posle toga kao login, nego mi traži opet gard nešto tamo, ne znam zašto. Pa da, ja sam to primijetio isto ovdje, pošto na drugim sajtovima, tipa ovi za betonje, ti onako Evo, izađe samo- da potvrdiš kao da li si to ti, mislim da sam ulogan. Pa da, pa to i meni isto. Ali, Ja mislim da sam A, ulogan, da. ovdje samo da je. Al, čekaj, možda... Jel imaš onaj mobile za autentifikaciju? Evo i meni dva. Da. znači ja ni da ne ulazim, pošto nemam Ti neki skinove. ne moraš da ulaziš svakako, nego da ja da uđem da stavim to. A ja treba da uđem da stavim ono ko će neko da kupi, možda neki... A čekaj, Ma, to mogu i drugi likovi da kupe ili kao samo ti, kao kako ide? Da, mogu i drugi likovi. A mogu ja da kupim sa mog Paypala, brate, nešto. Da, možeš. A kako povežem ja Paypal, pošto imam ja neke pare, pa ono da... Imam nekih 43-4 evra, ne znam koliko. Imaš onaj... Evo ga, sad je to. Ajde, jel ti problem shared screen? Ja, gle ovo, ja sad kucao, brate, Skin Baron samo ovako na netu, ono mi izbacilo neki drugi sajt. Skin Baron neki. Ma da, imaš Skin Barona, imaš ti sajtova, imaš i CS Money, imaš i onaj, još kak se zove, onaj, samo malo. Meni izbacilo ovaj sajt. Pa da, to ti je taj sajt, vidiš da redirekta. Ali nije, brate, nije isti sajt. Ovo je skinbaron.d, a ovo je skinbaron.pv. A da uđi, vidjet ćeš isti ti je sajt, sad ti je isti. A, pa dobro. Pa evo ti uđi preko ovog drugog linka onda, pa možda će tu da ti radi bolje. Ajde sad ću... Pokušaj, hajde šeraj screen ako ti nije problem. Joj, sinoć sam od nekog makedonca kupovao isto zajeban. Ma zajeban, značiš, nije lako ni to. Jel ti radi preko ovog drugog sajta? Evo ja sam ušao, meni sve full. Evo, ja sam ušao vamo na ovaj. Ma ovaj drugi ti je bolji, bre, veruj mi, pređi ti na ovaj drugi. Na ovaj drugi sajt. A ne znam zašto neće vamo, čekaj. Sam ti poslao. Ma to vam je isti sve sajt. Pa jel možemo ovdje? Ja sam stavio Deagle, brate, na prodaju, evo, za 2,5 evra, ako će neko da... Hajde, pokušaj, mislim. Nisam radio do sad, stvarno. Pa aj probaj ti vidi, uđi na sajt sve, podesi to kod tebe, Paypal i to. Možeš, brate, da si super samo na kanalu ako ti nije. Pošto još malo nam treba tu, live-amo svako večer. A mogu, nije problem. Aj, brate. A brate, ovo je najjači klip, majke mi, ljudi moji, znači... Pa evo, screen share-ovo, ti uđi sad. Evo, ja gledam. Jel vidite, obojica? Ja vidim, bre. Brate, ja ne vidim. What the fuck, čekaj. Ja vidim, bre, evo, pa ušao si, jel to, ko je to sajt? To je ovo što si ti poslao sad. A evo ga ovaj drugi, tu su mi oba uključena.
E pa dobro, uđi preko ovog drugog, ajde. Čekaj, pa Jel, ako ne vidi on, brate, šta ulazim? Šta znaš ti? Čekaj, Ja čekaj vidim da bre, pokažem. samo, ali ne vidi Ali- se, malo je mutno kao. Probaj nešto, ne znam da li je do interneta Ali ili ne, do nego čega, je malo zašto mutno. on ne vidi? Čekaj. Pa ne znam ja kako on ne vidi. Hajde uđi samo, onda slušaj moj instrukciju. Ajde. Uđeš u prvi sajt prijavi. Aha. I onda ako te prebaci opet se... I onda treći put ja mislim da treba samo ono prepoznavanje, ne treba. I kad to završiš onda samo ideš gore. Isti sajt jedno će te redirektovat na ovaj tvoj. Onda ideš sell, popuniš informacije, email od PayPala ili Bitcoina, šta već hoćeš. I to je to. Pa probaj opet screen share uključi možda, ne znam zbog čega ne. Ajde ako ne može, nemam ja sad nešto pretjerano vremena. Pa Ne, ja, zašto vrate, napraviš? mene prati maler neki, znači, kad god nađem nekog kupca, uvijek neki kurac se desi. Pa aj uključi opet screen share pa nek ti kaže čovjek šta treba kliknuti. Pa ja, brate, da uključim, ali vidiš da ima neki bug na Discordu, izgleda šta je. A čekaj, ajde samo, jel te problem miksa da se, ja i on samo da izađeš na sekundu? Ko, ja? Da, samo da ja i on budem u pozivu, pa možda zbog toga. Ma dobro, izaći ću ja, brate, nije problem, nego ja sam mislio ako možeš neki moj skin da kupiš, ako nije. Javit ću ti, nije problem, samo treba naći kupca prvo. Ja sam mislio, brate, samo ako možeš se subaš na kanal, mislim to je zajednički kanal, ono, ako možeš se subaš pa ću izaći. Pošto ćeš biti, brate, tu ako možeš se subaš. Saman, brate. Biće, brate, klip neki uskoro, neki sam CZ. Jeste tu, Tu. Pa kažem ti, subi samo na kanal, brate, pošto će biti tu uskoro neki, brate, neki novi serijal za CSGO, pa onako ćeš... Može samo. Ajde, uđi onda sam preko drugog sajta i pošalj link kad prodaš. Pa slušaj, ako žuriš, brate, kaži samo se subaj na kanal, brate, pošto će uskoro biti klip neki kao zajebavamo s kamere i tako, pa ono, subaj se. Ajde, hoću. A znaš, brate, koji su ti Ko? Pa, brate, ima neki Tarik Brt, tako je pisan na Discordu. A, brate! Brate, vidi ovako, ti, ako misliš da je tako, ne moraš. No, niko te ne treba da pravi. Čekaj, brate, ti si, brate, mene našao što, znači, s tim imam slušaj, 500 samo ti godina, kažem brate. Samo da ti kažem, brate, nešto, malo popravi font na onom tvom sajtu i malo još domen tamo nađi neki, malo popravi to, brate, loše sajt. Neki.com i tako to, nemoj to, brate, pb, mislim, nema Ja, smisla. brate, ušao na sajt, Ne, ono, brate. bukvalno preko celog sajta piše not legit, brate, bukvalno onako crvenim slovima piše, ono, popravi malo to, brate. Ajde, Dao si, brate, tu sajt iz aviona, To sve što evra, bi se brate, reklo, piše, brate, piše na sajt Piše not legit. Dao sajt, brate, izlazi 10 puta za gardu, otvaram i Steam community u novi tab. I plus ne možeš, vidiš kao prozorče, Da, bre. ono je preko JavaScript odrađeno. Nije ni new tab, brate. Znači žeba. Čekaj, ajde, stavi onda na... Sajt iskreno nula, iskreno Sajt- nula ti je. Dosta truda, ali... Ako si ti pravio, brate, uzmi tamo diplomu ako imaš za taj sajt i spali ovako. Al fakat ne znam Nećemo samo... da ti ukrademo account, slobodno se Nije, brate, nije fake sajt, vidiš da piše youtube.com, ne piše youtube.pv, kontaš, znači legit je sajt, ne brini. Sajt... YouTube je legit, znači Slobodno, nije youtube.pv. slobodno su logovi, brate, ne krademo account. Slobodno su logovi. Samo malo brate. Aj pitaj Ruse, brate, ako hoće da kupe nož za 500 evra. Pozdravi, brate, i te Ruse tvoje fake u glavi.
Krv si u mozgu. Ništa, ja mislim da je to to. Malo ovo izmontiramo i bit će... Ništa, ti se subaj, brate, slobodno, znači evo, veruj mi. Hoću, al Ofir, niste jebi ga, de malo tu. Dobro, A šta, dobro. brate? A nismo, čekaj, pa nismo, brate. Si provalio ti da smo ti dali fake site sad? Jel si, iskreno mi kaži, jel si provalio da smo ti dali fake YouTube? Ne. Nisam još. Lik se zbunio, brate, daj pusti. Ne, nisam još. Počeo da muca, brat počeo da muca. Ne. Zbunio si se, brate. Jel ti dimi u kući, brate, iz glave, jel dimi ne? Ne. Nemoj, brate, Keva kuđi u sobu, kaži joj da si ja uspio.